Ja mislim da mi sad već smo uradili dosta pošto je pesma slušana, skrenula je pažnju bar u okviru te evrovizijske publike, mislim da smo sad već super. Ako odemo u Torino, uđemo u finale, mi smo baš super, a ako se ono tu plasiramo negde u vrhu nekih pozicija, onda smo mnogo super. Nadam se da ćeš u Torinu reći, nisam očekivala da pobedim, kao što si rekla, od u Beogradu. Da, moje ime je konstrakt i pobedu očekivala nisam. Tako. Da, videla sam.